Da, kao što rekoh, u narednim minutima emisije za Beograd govorimo o modi. Meni su se pridružile dve modne dizajnerke, Maja Milošević i Nikolić Jasna, i one će u narednim minutima predstaviti svoje kolekcije. Dobar dan i dobrodošli u emisiju za Beograd. Dobar dan. Bolje vas naš. Kako ste? Odlično. Uzbuđeno još uvek. Još uvek, jel da? Ne janjavo je uzbuđenje od 3. aprila, jel tako? Još uvek. Recite mi ovako na samom početku, mlada i nova, jel tako? Ovdje ćemo reći iskusna i mlada. Jel može tako da se kaže? Hvala za ovo, mlada. Da. Da negdje kolekcije same po sebi se i tekako razlikuju, ali postoji nešto što ih spaja, to je mesto na kom su prikazane, jel tako? Tako je. Da. Ko će prvi? Hoćete, Majo, vi da nam predstavite vašu kolekciju za sve one koji nisu imali prilike da odu i da pogledaju? Jeste, ja sam predstavila svoju kolekciju za proleće leto 2016. godine pod imenom Druga Eva. Revija je bila u Crown Plaza 3. aprila i moja kolekcija je posvećena i inspirisana modernom ženom i njenom ulogom u savremenom društvu. Prvi put sam ovog puta radila i dizajn obuće i iznela sam taj kompletan outfit na reviji. Ali koliko je teško odjednom, ne znam, dizajnirati obuću, koliko vam to nije bilo u samom početku negdje prvo interesovanje? Pa, ovaj sam dizajn obuće je jako interesantna priča zato što nisam nikada mislila to da radim, ali moju reviju je završila jedna neobična mlada za koju sam znala da neću moći da nađem obuću negdje da pozajem i kupim. Onda sam u saradnji sa brendom Reda Milano realizovala tu obuću i onako neki od njih sam dobila podršku da odradim celu kolekciju i tako da smo zajedno odradili dizajn obuće. A Jasna, vaša inspiracija je bila... Jeste, meni je inspiracija ove kolekcije glumica Audrey Hepburn, koja je veoma harizmatična. U mojim kolekcijama nećete vidjeti dozu erotičnosti, već samo rafinisanosti i svedenosti. Žene moje modele mogu nositi od jutra do ponoći, od radnog mesta do večernjih izlazaka. A posle ponoći? Dobro, posle ponoći vidjet ćemo. Dobro. Eto, ja sam se bazirala na krojevima i štepovima koji su se pojavili na novoj modnoj sceni. Na perlama koji su ušivani ručno i pažljivo. Eto. Koliko su ti modeli zapravo nosivi? To pitam sve modne dizajnere koji dođu u emisiju za Beograd, obzirom na to da nekako pogotovo mladi dizajneri se trude da pokažu svoje talente što više, pogotovo kada dobiju priliku u današnje vreme, pa često naprave nešto što i nije tako nosivo, nego je za jedan veliki aplauz i to je to. Slažete se sa mnom? Pa jeste, ali to je nekad naša doza kreativnosti i nekad što sebe ispoljavamo kroz tu garderobu. Moje kolekcije generalno jesu malo ekstravagantne i ja uvek volim da istaknem tu seksipilnost i ženstvenost ko žene. A jesu li nosivi vaši modeli? Da, da, veoma. To je jako važno. Jesu, nosivi su, imam neke stvari koje su isključivo za neke specijalne i večernje prilike, ali također imam i modele koje su apsolutno za dnevne kombinacije. Jasno, da li si se vodila time? Da, ja se držim, da, ne volim abstrakciju, jednostavno opušteno, svedeno, zašto ne? Da, znači dve potpuno različite kolekcije koliko ja mogu da primetim. To nam treba na sceni. To nam treba na sceni. To nam treba na sceni svakako. Za svakog pomalo. Da li u Srbiji imamo jaku konkurenciju kada govorimo o svetu mode? Pa ja to nekako nikad ne doživljavam kao konkurenciju, mislim, za mene su to ono sve kolege i jako poštujem svačiji rad, ima nas različitih, svako ima neki svoj stil i ima dosta različitih stvari na modnoj sceni u Srbiji, što je jako dobro. Jasno? Da, pa slažem se. Tako je, što veći izbor, to bolje za kupca. Da, koliko je mladim ljudima danas teško da se probiju u tom modnom svetu, da ga tako nazovem, obzirom na to da zaista ima i dosta predrasuda kada govorimo o svetu mode, ali eto, iz iskustva možete reći da to i nije toliko teško kao što se priča, ne možete ući... Ako ste kvalitetni, primetit će se. Primetit će se i tekako. Da, koja je publici, otprilike, tako da kažem, namenjena vaša kolekcija, Maja? Pa moja kolekcija je nekoj mladoj ženi. Mlada žena, mladoj smeloj ženi. Aha, smela žena. Dobro, danas je toliko smelih žena, tako da verujem da je kolekcija već bukirana. Prilično. Prilično, da. Eto, ja sam za neku ženu koja je jaka. Mislim, ne volim sada da, ne mogu tačno da odredim svoju target grupu, ali devojka koja je jaka, smela, rafinisana, koja voli da... Bude to.
dama. Da bude dama i primećena, je li tako? U isto vreme. Koji su neki dalji planovi kada govorimo o vašoj karijeri? Da li već u pripremi neka nova kolekcija, se razmišlja o tome ili se i dalje sumiraju utisci? Ne, ja sam već odavno, već na pola za svoju sledeću kolekciju. Nastavljam sa obućom, ponovo ću dizajnirati za jesen-zimu i moja sledeća kolekcija će imati neki mali duh Pariza. O, pa divno, divno. Jasno? Da, eto, čekamo 40. jubilarni Belgrade Fashion Week, pa ćemo videti. Dobro, još uvek nisi počela sa pripremom? Nisam još uvek, ne. Nove kolekcije, ali ostaješ negde u svom nekom stilu. Apsolutno, da. Tako, koliko je, evo, za kraj jedno pitanje koje je ovako, sad mene interesuje, koliko je važno za jednog kreatora da ima taj svoj neki lični pečat ili je možda bolje da iz kolekcije u kolekciju to bude nešto potpuno drugačije i da se onako onima koji vole modu priušti nešto drugo? Pa koliko god su kolekcije drugačije, znači mi uvek provlačimo taj neki naš lični pečat po čemu smo prepoznati. Šta je vaš lični pečat? Pa ja svetle boje koristim. Svetle boje. Definitivno. Zimi, leti, svakogodišnje doba. Svaka čast. Jasna, vi? Ja sam se bazirala na perlama. Perle. Jeste, tako je. Mislim da je to, da je ručni rad pečat svakog modela. Da. Ima, ja mislim, Anu Ljubinković koja takođe perle koristi, pa su se često ljudi pitali, hajde, možeš jasno... Teško je, jasno, da, ne mislim na rad, nego mislim kako sede žene koje su u ovim modelima. Da li je to nezgodno, da li to... A zavisi na kom mestu se postave perle. Dakle, o svemu se zapravo vodi računa. Naravno. Maja nam je donela je tako Glam. Predstavit ćete, Maja, šta je to? Tako, to je moj brend, ja idem pod imenom Glam. Znači, garderoba i obuća. Garderoba i obuća, evo za sam kraj uživamo u prelepim modelima. Kako haljinama, tako i zaista modelima. Dobro. Da, svetle boje, mada je ljubičasta takođe aktuelna, čini mi se, ove sezone, koliko ja mogu da primetim. Ja sam je ubacila malo u svoju kolekciju. Dobro, jasna nije, jel? Da, vidim, dobro. Ja vam svakako želim sve najbolje u radu koji sledi. Eto, nadam se da ćemo se vidjeti, ako ne pre, onda baš na jesen. Hvala puno. Vidimo se. Vidimo se, da.